Dragi pozdrav svima, dobrodošli u moj novi klip. Danas ćemo da otvaramo FIFA 365 sličice. Inače, ja sam već otvorio ovo, ne želim da budem sponsor. Tako da, vidite sve tu, ništa nisam gledao. Mislim, vidite sam prvog igrača, naravno. Tu su dve kesice. Mislim, više nisu kesice. Inače, uvijek za ovo sam. Ne radim ništa, samo sedim. Stanite. Samo sedim i družujem. Ne radim, kad sam tamo ovo. Ovaj brate dede uvijem se sad napio tamo i ovu brate. Či idemo prvo, znači ovako, nemam polage koji je ovaj lik iskreno, dobro idemo dalje. Ovo je neko iz Juventusa. Mogu biti Kedira recimo. Dobro, neki Meksikanac, druže. Nemam ja pojma njihova imena, znači glup sam, šta ćete? Idemo dalje. Dobro, neki retard ovde. Mislim, ne vrđam nikakvog futbolera, nego ne znam imena, brate. Dobro, idemo dalje. I, ovo nikad nisam znao da izgovorim. Šmajcije. Ne znam ovo ja da izgovorim, ja sam glup. Pogledajte koji je to igrač iz Borussia Dortmunda. Nemac je. Šmajercel. Nervira me, dobro. Znači, bukvalno, to je ta prva kesica. Idemo druga kesica. Prvo, kao što možete vidjeti, Bentaleb, molim! Druže, znači, idemo dalje. Gareth Bale! Ladni Bale! Čuto, brate, Bale nije zlatan. Molim! Dobro, idemo dalje. Sosa. Ma kakva Sosa, brate, boj da je neka kosa. Vidite, Sosa. Volker! Yes, brate, Volker! Evo ga, tu je i Volker odmah. Volker koji je odličan, nice, very nice. I zadnja zlata sličica je... Alex Telles, ne kontan. Zašto je lik zlatan, brate? Zašto nije, recimo, Volker zlatan? Zašto, recimo, nije... Sajte, da izgleda dojela. A što Bale, recimo, nije zlatan, brate? Ne, nego... Telles je zlatan, pa zašto, brate? Ja ne kontam. Ali, ajde, znači, to su te bile sličice, da ponovim opet, znači, Bale, Walker, Tele, ne vidite vi, Bale, Walker, Teles, ne znam, ne, to je Sosa, ne znam i tebe, ne znam skoro nikoga, ali to bilo to da ovog videa, da sam zadrživali, koliko ja sam obozdem, ostavite like, ups, pogrešno prst, like, subscribe-ujte se na kanal, mi se vidimo u sljedećem klipu, do sljedećeg klipa, veliki poz i čao!